Tići ljebre. Sočvrde, ko je bilo? Pa niko, samo o majstorja i okola. Redinđe za 2-3 sata gosti. I roblja leave. Oni su stavili ove kartice. Policija bili? Policija? Na. A? Na, bili niko na ninđape. Četiri, samo koringa koha. I pa šta ste vi, majmuni sad u kavesu? Mi smo životinje u kavesu. Šta ste vi? Životinje. Cijelo večer vam sedimo. Dođi vamo. Ko? Ti. Kako ste? Valde. A kako pre životinje pre? Pre životinje. Evo, ja se zovem Seka. Seka. Pe, pe, pe. Ja se zovem Zina, Džebrija, pravo imenje Džeki. Evo. Ajmo da uđemo unutra, ajmo oko. Ti misala je? Naše komšije odavde iz ovog naselja i rekli su nam ovako da moramo da napustimo prostor ispred žice, da svi uđemo u žici u našem prostoru, da niko ne sme vani da izađe jer će ljudi biti hapšeni. Ja ne znam šta je ovo, da li je ovo geto, da šta je ovo, mi samo tražimo vode da nas ne pojedu pacovi. Infekcija, zaraza, bolest, žutica. Pogledajte koliko ovde porodica sa članovima porodice ovde ima, dece, male. I ovako vlada virus. Vlada boleština. Temperature deci imaju, lekove nema, ovde ne može da uđe hitna kola, ne može ništa. Šta smo mi? Van ovog sveta. Pa mi nismo van sveta. Mi smo ova država i mi smo biračko telo u ovoj državi. Nemoj niko da misli da može s nama da manipuliše i da radi šta hoće. Ne, neće niko moći više. A svi čelnici koji misle ovako, da zarađuju pare na ovake sirotinje, i oni će otići svi tamo gde im je mesto. Dosta je ovog. Ovo je maltretiranje. Ovo je omalovažavanje naše ličnosti. Ovo je bezobrazluk veliki. I gospodinu Tadiću i ministru policije poručujem svima, neka zađu, neka vidu ovde kako mi živimo. Od čega živimo? Treba da ih je sramota. Sramota ovu državu. Stvarno sramota. Jel vam je bilo ko izašao u susret? Niko do sada nije došao. Jedino iz Novog Sada, televizija je danas zvala 4 puta da vidi i dali su mi telefone Nacionalnog saveta Roma u Beograđanki kod Vite, da vam kažem, da se njima obratim, zvala sam, niko se ne javlja. Hvala im i njima isto na velikoj pomoći i jako im hvala, ali i oni će otići odavde isto. Svi će oni biti hapšeni, ko pojedinci što su hapšeni. Nemoj da misle da imaju velika krila. Nemoj da se igraju sa ovolikim narodom, ovom sirotinjom i bedom ovde. Da mi u 21. veku nemamo vode, pa to ne može niko da zabrani. Što nam nisu obezbedili cisterne? Mi znamo da je olimpijada, mi nismo ludi. Jel tako? Mi znamo da deca idu preko, da će nekoga da zgasi kola. I to znamo. Sve znamo mi. Neka nam obezbede ovde šta nam treba. Pa nismo mi u getu. Ako misli da smo u getu, ima narod, ima sve će nas braniti. Evropska zajednica ovo mora na sajt da izađe. Na internet da svi vide ovde šta se radi. Hvala. Ništa, jučer ja i ovo... Kako se zoveš? Zoran. Odakle si? Iz Vranjske Banje. Jučer ja i ovaj moj kolega, i mi pričamo onog da nemamo izlaza. Pa ja sam bila pričata s njima tu, isto. I ono jedan put kaže, nemoj da uhapse, kaže, vas kao što su uhapsili, kaže, Kovača. E, znate šta? I ono, da vam kažem nešto. Znači, da oni kažu, nemoj, kaže, da dobijete batine, kaže, idete unutra, kaže, iz kapije. I to je bilo. I oni uzeli su na naše lične karte, uzeli su podatke naše. Jel vam je pretio? Da, pretio. Ko? Pa taj jedan policajac. Pretio je, znači je rekao, znači uđite unutra, kaže, nemoj da dobijete batine. Znači to je rekao. To je sve, ono, znači on je rekao, uđite unutra, nemoj da dobijete. A što ovo sada liči što ste vi u kavezu? Pa to je liči na Zoliški vrt, da smo mi u logoru. Nemamo odakle da izlazimo. Nemamo ni vode, nemamo ništa, znači ono. A znaš iz istorije da je već bilo tako nešto? Pa da, bilo je. Kad smo bili u Skupštine, kad smo bili isto, je bila takva priča.
Isto, evo, da sad smo ovde. Znači, kao da smo u logoru. Ne kao da smo, jesmo.